Malo jače. Da je neki političar, vi bi aplaudirali. Pa ne znam šta je ovo. Pa možemo li mi obične ljude dobijemo neki aplauz, nešto, može li tako? Dobro veče, Ćirilica. Profesor Miroslav Jovanović, čovjek koji je u Ženevi predavao sa Dušanom Šiđanskim na jednom specijalnom univerzitetu gdje će budući evropski komesari, ljudi koje kroje kapu Evrope, od Baroza do ne znam koga. Denis de Rougemont je bio prvi tamo prođe. Sam pogodio sve. Ti si napisao knjigu koju smo mi prikazali na engleskom, a ovo je prevod Prometeja, evolutivna ekonomska geografija, lokacije ekonomske aktivnosti. Knjiga je stara, a ti si napisao zaključak šta se danas dešava u svetu ekonomije, u kakvom mi to svetu živimo. Dobro, ovi političari, oni obmanjuju narod u svakoj zemlji. Istoričari pričaju šta je bilo pre 1000 godina, 200 godina. Da nađemo neku pouku, ali pravilo je, ako želiš da znaš šta će biti, prati tok novca. I ti pošto se družiš s tim bankarima, jesu li oni tebi u poverenju u Švajcarskoj gdje živiš rekli kud ide ovaj svet? Kao prvo, zahvaljujem se na poziv i na ovim rečima, ali ja živim i u Novom Sadu i u Ženevi. A što se tiče ove knjige, vidite, ekonomisti i ekonomska struka su pali na niske grane. Zato što prvo, niko ili bar veliki broj njih nije predvideo veliku ekonomsku krizu 2008. godine. Onda smatrali... Pa ni kremljolozi nisu predvideli pad Berlinskog zida. Oni su posljednji za to saznali, jer su izgubili profesiju. Druga stvar bila je... ekonomisti i političari su predvizjali ili govorili da ako Britanija izađe iz Evropske unije, da će sutra, da se sljedećeg dana, da će da se sruše mostovi, sunce neće da sija. A šta se dogodilo? Britanija je posle napuštanja Evropske unije imala najveću stopu zaposlenosti unazad 40 godina. I pošto je van eurozone ima bržu stopu ekonomskog rasta. Sledeće, ekonomisti su smatrali da oštre vreme mere štednje koje su nametnuli Grčkoj da će to da smanji deo duga odnosno na društveni proizvod. A on se povećao za 1/3. Pa onda su mislili ako se uvedu sankcije prema Rusiji zbog prisjedinjenja Krima i ovih ruskih oblasti, da će ruska ekonomija da padne na kolena. I šta se dogodilo? Rusija je danas prerasla iz jednog od najvećih uvoznika hrane u jednog od najvećih izvoznika hrane. Ekonomski rast je 3 puta brži od onoga koji je u Nemačkoj. Jedino Amerika i Rusija profitiraju na ovim ratovima. Pa i Kina. Tako da je to sve bazirano takvo viđenje i mišljenje i savjeti ekonomske politike na osnovu jednog zastarelog modela neoliberalnog ekonomske ravnoteže koji ne daje odgovore. Marksistički model, on je propao još u prošlom veku i sada potrebno je nešto novo, a novo je evolutivni pristup. Koji je pristup ekonomske neravnoteže. Što znači da je to obrnuta verzija svega što je bilo do sada i tome je posvećena ova knjiga.
kako, gde, zbog čega ekonomska aktivnost počinje na određenom mestu, kako se ona širi, kako se privlače ulagači sa strane, kako se ona preobražava u nešto novo kada osnovna proizvodnja više nije isplativa. O tome se radi, ona je prevedena bila i na kineski, evo sada i naši čitaoci mogu da je... Ali sećaš se, prije nego što je ovaj počeo pakao 90. građanski rat, svi su obećavali da će ona Jugoslavija da se transformiše kao Švajcarska. Jedino je Milošević obećavao zemlju blagostanja švedski standard. I mi smo tako oduševljeno na putu ka Švajcarskoj ušli u sankcije, građanske ratove iz kojih evo ne možemo da izađemo do dana današnjeg. Sjećam se da su i Švajcarci se našli u veoma neugodnoj situaciji kad je došlo do svjetske krize. Amerikanci su postavili pitanje, Švajcarci su se obogatili kao ratni profiteri i na Drugom svjetskom ratu i na Hladnom ratu, i Švajcarci drže pare diktatora, treba im uzeti. Švajcarci su mirno platili reket i nastavili evo do dana današnje. Pa, sjećam se još kao mlad student ovdje na Beogradskom ekonomskom. Profesor Ljubiša Adamović je dao jedan primjer da je ovdje u blizini ovog mjesta gdje se nalazimo bila fabrika INSA satova. I kupili su švajcarsku firmu koja je trebalo da ih nauči da naprave satove. I sad onaj... Švajcarski sat. Švajcarske satove. I sad onaj komunistički zanos, sad ćemo mi da pravimo švajcarske satove, jer su oni rekli gde, šta, kako treba da bude, kako da se rasporede ovi radnici i kako da teče proizvodnja. I sad ćemo mi da izbacimo Švajcarsku sa tržišta. I posle nekoliko... Znači, srpsko-švajcarski satovi da izbace švajcarske satove. Jeste. Mi smo pravili onaj budilnik, sećamo se. Jeste. I profesor Adamović je rekao i posle nekoliko godina ti satovi su bili malo složeni od lopate. Tako da za nešto da se uradi potrebno određeno vreme. Recimo jedan primjer. Videli su u Engleskoj kako raste zelena trava i ona je svugde jako lepa, uspešna, i sada negdje iz inostranstva došli su i pitali kako da mi napravimo kod nas takvu travu. Kaže ovako, ovako treba da je podloga, ovako seme, ovako da je zalivate, s ovim da prihranjujete, da kosite i tako dalje. I posle godinu dana ništa. Pa dođu, pitaju, radite? Radimo. Ajde, posle godinu dana opet, ali nema ona engleske trave. Druga, treća godina i pitaju, pa šta je? Pa kaže, vi to treba da radite 100 godina pa da stignete dotle. Ne može preko noći da se naprave određene stvari. Recimo, u Švajcarskoj nema ništa od prirodnih resursa osim pitke vode. Nema zlata, nema gvožđa, nema bakra, gasa, nafte, nema ničeg, jako malo obradive zemlje. Ali ta zemlja ima... Ja sam bio šokiran kad sam bio prvi put u Švajcarskoj, kad sam vidio da krave pasu oko najpoznatijih švajcarskih banaka. To je i dan danas, pošto nema pašnjaka, one oko tih zvučnih banaka koje čuvaju sve pare ovog sveta, pasu krave. Nema gdje da pasu. Pa, dobro, to je možda tada bilo, sada ne, ali malo izvan centra ima toga. Svaki pedalj zemlje je... Evo, iznad Ciriha ima tamo gdje se nalazi zgrada FIFA, nalaze neke bašte. I tu imaju neke kolibe i svaki građanin Ciriha, bankar, bilo šta, može da zaseje besplatno svoju baštu, da ima paradajz, krastavac, bilo šta, je to država poklanja. Jašovi, motiku i bilo...
Dobro. To više se radi zbog izlaska iz kancelarijskog načina rada i da se obradi svaki pedalj zemlje. Međutim, čega ima Švajcarska? Ona ulaže, ona je pre, ne znam, 130 godina, 40, bila je glad. U Švajcarskoj je jedino što je moglo da se bude, da bude carinik popa, bankar ili da ide van Švajcarske. I narod se iseljava u Argentinu, Ameriku, Francusku, ne znam. Chevrolet je Švajcarac, on je otišao. Jedino je ostao onaj logo kao onaj krst koji podsjeća malo na Švajcarsku. Narod je odlazio. Bilo je gladi i sada oni su odlučili ono malo sredstava što imaju da ulože u obrazovanje. I uložili su u obrazovanje vrhunskih inženjera. Postoje dve federalne škole, jedna u Cirihu, jedna u Lozani i u ostalim kantonima. Oni su ulagali u znanje, da se mnogo znanja, a jako malo materijalnih stvari koristi. I ostali su sami, jer to su brđani, neće niko da im soli pamet. I recimo ova knjiga, dobro, ona je moj magnum opus, ali ako je uspeh, ja imam nekih 20, ne znam, 5-6 knjiga, udžbenika u ekonomskoj integraciji. I one su unazad 30 i više godina koriste u Britaniji. I ako je to uspeh, ja sam objašnjavao ekonomsku integraciju i ekonomsku politiku Evropske unije. I na jedan mali, skromni način, kroz to obrazovanje, bar jedan deo engleskog i tog britanskog sveta, sam uspeo da utičem da naprave pravu odluku, to je da napuste Evropsku uniju. Jedino ovde u Srbiji mi nekako ne uspeva. U Švajcarskoj prvi put odustaje posle ruske intervencije u Ukrajini od politike neutralnosti koja je stvorila Švajcarsku 200 godina. I sad se pojavile ideje da oni opljačkaju ruske pare koje se uglavnom nalaze u Švajcarskoj i pamet ljudi su shvatili nipošto jer će povući Kinezi, Arapi i da će ceo koncept Švajcarske koja je čuvala i Hitlerove pare i savezničke pare da propadne i od toga se odustalo i ima u Ženevi spomenik Suvorovu koji je ganjajući Napoleona praktično oslobodio od Francuza Švajcarsku. Pa jeste, taj spomenik je u srcu Švajcarske i recimo kad ruski zvaničnici visoki dolaze u Švajcarsku, idu na poklonjenje u tom spomeniku. Međutim, šta je bilo sa ovim švajcarskim bankama i sa konfiskacijom ruskih sredstava? Pazite, to su legalno zarađena sredstva. Nisu sredstva od droge, trgovine ljudima, organima, oružjem i tako dalje. To su legalno zarađena sredstva. I sada postoje jako veliki problemi šta i kako da se rade sa tim parama. Jer i sa kamatom na te pare. Ta sredstva jesu zamrznuta. Ali postavlja se veliko pitanje. Čak je bila ideja da se otmu pare od Rusa i da se daju Ukrajini da kupuje oružje. Ta ideja još uvek postoji, ali ipak dok postoje neke pravne norme i pravne i sudovi koji su manje više nezavisni, do toga još uvek ne dolazi. Verovatno neće doći, jer postoje advokatske firme koje jedva čekaju da počnu proces protiv takvog nečega. Ali, ajde, ruske pare, 300 milijardi dolara. Kinezi imaju 3000 milijardi dolara. Arapi ne znam nijakoliko. I svako je grešan. I sada, kada vide šta se radi sa ruskim parama,
Arapi, Kinezi jako mnogo misle šta će da bude sa njihovim parama ako naprave neki pogrešan korak, nešto što se ne dopada Zapadu. I jedna od barjaktara tih banaka za zamrzavanje, uzimanje ruskih sredstava je bila Credit Suisse. Koja je međunarodno propala? Jeste, propala je. Ona je bila švajcarska banka. Međutim, htela je da se širi, pa je otišla u Ameriku i kupila je First Boston banku i onda je ušla u amerikansku finansijsku alhemiju, pa se razvodnila. Onda da se prikaže kao da je ona otvorena i velika, doveli su na čelo banke neko ko nije švajcarac, a za velike švajcarske firme još uvek treba da je neko koji je rođeni švajcarac po mogućstvu sa još je afroamerikanac ili crnac. Da, Tijam jeste doveo i on mesto da radi bankarske stvari, on je špionirao šta rade njegovi njegovi saradnici, zaposleni, nije se bavio tim stvarima i onda su došle ove sankcije, oni su oni su bili barjaktari i ovi Arapi i Kinezi su povukli pare i ta banka je propala. Ona je bila međunarodna banka locirana u Švajcarskoj. Ali one ostale švajcarske banke, kantonalne, ove manje, privatne, one jako paze šta i kako rade. Mnogo su obazrivije što se toga tiče. Ali evo, tvoji prijatelji bankari ti kažu da oni već se spremaju za doba kad će rat u Ukrajini da se završi. Oni znaju ishod tog rata, oni se spremaju da veličanstveno dočekaju Ruse koji će opet zaraditi pare i opet doneti pare u Švajcarsku. Pa hoće, ali jedna stvar je ta, ne što je obnova Ukrajine, već obnova Nemačke. Iz ovog rata Amerikanci su na dobrom putu da jako torpeduju nemačku privredu. Prvo, ona je bila zasnovana na između ostalog jeftinom i sigurnom gasu iz Rusije. Sada toga gasa nema, nego ga plaćaju 3-4 puta više od Amerikanaca. Znači, cena inputa u proizvodnji se povećava. Amerikanci daju ogromne stotine milijardi dolara subvencije da dođu u hemijske firme, one koji proizvode automobile. I mnoge firme se sele u Ameriku. Baterije. Ili u Kinu. I da, te firme odlaze. Ne odlaze, već su otišle. Volkswagen se sprema. Jeste. BASF, one koji proizvode električne baterije. Tako da ona zelena industrija koja bi trebalo više da povuče ekonomiju, nova industrija, ona je otišla. Nema ih. I šta su dobili Nemci? Visoka cena energije, nove industrije otišle, uveli su milione Afganistanaca i Pakistanaca i Sirijaca koje ne mogu da zaposle. Milioni ovih Ukrajinaca koji su došli, oni su zaposlivi ovde. I sad se životari u ovoj situaciji i najviše profitira, kažem, Amerika, Kina i obnova Nemačke je nešto čemu se nadaju bankari. Filipe, mi ne znamo protiv koga je ovaj rat. Da li protiv Nemačke, da li protiv Evrope, da li protiv Rusije. Ukrajina strada. Ne znamo kako će izgledati taj novi svet kad se ovo sve završi. Rat je protiv Rusije. Ja mislim da tu nema neke prevelike sumnje. Usput strada Evropa i to je onako iz američke perspektive... Poželjno. Moram da se ogradim. Iz perspektive američke duboke države koja je malo šira od samih Sjedinjenih Država, a u samim Sjedinjenim Državama malo uže od toga da možemo da kažemo da je to cela Amerika.
je kolateralna šteta. I ovo što govorimo o industriji koja se seli iz Evrope, nekako smo navikli na to da se seli u Kinu. I to je do sada bilo sasvim prirodno i sasvim objašnjivo. Zbog, u najvećoj meri jeftina radna snaga. Ali je čudan taj početak procesa priseljenja u Sjedinjene Države i to je prouzrokovano jednom od stvari koja je zapravo, ja bih rekao, rukavac rata koji se vodi protiv Evrope. To je onaj zakon koji je Bajdenova administracija donela o ekološkim... U osnovi, nominalno, to je ekološki zakon kojim se stimuliše ekološka proizvodnja, baterije i to slično, a zapravo se time od Evrope uzima jedan deo njene industrije. Kada smo ovo bili kod banaka, tu je važno napomenuti da od tih 300 milijardi evra ili dolara, manje više je legalno zarađenog novca ruskog, koji se nalazi na zapadu, samo jedan mali deo je u Švajcarskoj. Oko 4/5 se nalazi u instituciji... Gazprom ima svoju banku u Cugu, to je centrala svih operacija Gazprom. Što se tiče tog zamrzavanja i oduzimanja imovine, tu je glavnu ulogu ima Euroclear, koji je u Briselu i koji je evropska institucija i gde je pohranjeno otprilike 4/5 tog novca. I ono što oni za sada razmatraju je oduzimanje, odnosno korišćenje profita od kamata, od tog novca velikog koji tamo leži, koji to se radi od nekoliko milijardi godišnje. Švajcarska tu, ja moram priznati, nije, mada nemam neko visoko mišljenje o Švajcarskoj, nije, za razliku od Finske ili Švedske, toliko svoju neutralnost pogazila. Oni su čak odbijali da Nemcima prodaju municiju za njihovo naoružanje koje se šalje Ukrajini. I Leopard tenkove. Tu je bio u pitanju, sad ne mogu da se setim konkretno, neki protivvazduhoplovni sistem, ne mogu da se setim sada tačno ime. Su već u Nemačkoj. Nisu dozvolili da se reeksportuju. Tako da Švajcarska jeste u najvećoj meri zadržala. Jeste se ona priključila sankcijama i tako dalje. Ali je vrlo pažljivo gledala, pametni su to ljudi, da ne pređu ni jednu, ne crvenu, nego roze liniju kojom bi ugrozili budućnost svojih odnosa sa Rusijom. Tako da ja mislim da zaista to što se tog novca koji je u odnosu na ovih 300 milijardi relativno mali koji se nalazi u Švajcarskoj, mislim da tu zaista ne postoji nikakva opasnost. Ne samo zbog toga što i Euroclear, oni ne strahuju toliko od toga da čarapi i Kinezi povući svoje pare, mada postoji taj strah. Oni se plaše onoga što bi usledilo posle rata, to je raznorazne tužbe Rusije protiv njih i zamrzavanje, odnosno već smo tokom ovih, pa može se već reći decenije, svedoci da Rusija povlači recipročne mere kada god procenjuje da je to adekvatno, da bi povukli recipročne mere i da bi oni konfiskovali otprilike istovetna suma zapadnog kapitala se trenutno nalazi u Rusiji. Tako da oni potpuno mogu tu da budu podmireni dok Euroclear i Zapad nemaju odakle to da nadoknade. Posebno u slučaju da taj novac zaista ulože u obnovu Rusije, u obnovu Ukrajine i da ga ulože onako kako su ulagali u obnovu Iraka, a to znači da ulože u svoje firme koje tamo prave ono što je potrebno Sjedinjenim Državama, a ne Iraku, opet mislim da bi bili u velikom minusu. Šta očekuješ ti od situacije u Ukrajini? Evo, već najavljuje Rusija priključenje i Južne Osetije, Abhazije, Pridnjestrovlja. Praktično, Rusi žele da zaokruže ono što su najavili pre nekoliko decenija. Pa ako vidimo kako je krenulo... Možda i da liše Ukrajinu izlaska na Crno more. Pa ja očekujem da liše Ukrajinu. Mislim da će Odesa biti, makar bi trebalo da bude, jedan od krajnjih ciljeva ove ruske operacije u sadašnjim okolnostima. Ako gledamo kako je to krenulo od 2014. da se ne vraćamo skroz na 1991. i na odnos Rusije prema Ukrajini... Dobro, i Olandi, Angela Merkel su rekli da nikakvi minski sporazumi nisu
bili u planu da se ispoštuju, već samo da se naoruža Ukrajina i da krene. Da je to bila kupovina vremena. Da li ja mislim na nešto drugo u ovom slučaju? Na to kako su Rusi vremenom podizali ulog. I prvo je bilo Minski sporazum i znači... Tu neka vrsta autonomije za jeste. Te ruske pokrajine donje silu. Nije Moskva padalo na pamet. Krim je zasebna priča i o Krimu nema nikakve diskusije ni što se Rusa tiče i to je vrlo jedna jasna situacija. Ali što se tiče Donjecke i Luganske narodne republike, oni su tu bili zaista spremni i previše. Ruski... Samo da ne bude progona ruskog stanovništva. Jeste. Ruski nacionalisti, ili kako to da kažem, malo desnije od Putina, su zamerali Putinu što ne preduzima radikalnije mere u Ukrajini i što i Donjeck i Lugansk, što ne postupi isto kao kad je Krim u pitanju. Onda smo videli, da malo skratimo priču oko toga, videli smo na početku ove specijalne vojne operacije da njihovi ciljevi nisu bili niti Hersonska oblast, niti Zaporoška oblast, da je to sve moglo da prođe mnogo, mnogo povoljnije po Ukrajinu. Onda smo videli propast onih pregovora u Istanbulu, ulogu koju je imala Velika Britanija, ali to, da se razumemo, to nije Boris Johnson. To je mnogo veće od Borisa Johnsona i to ono... Kao da je Zelenski bio spreman na pregovore da se taj rat završi i da su oni njega praktično gurnuli. Ja mislim da se tu Zelenski... do posljednjeg Ukrajinca. Zelenski apsolutno ništa nije pitao. Tu čak i u Ukrajini postoje malo ozbiljnije strukture od Zelenskog. Jedan od predstavnika te strukture je onaj čovjek što je eliminisan metkom u potiljak tokom tih pregovora. On je proglašen da je ruski špijun. Zato što je to, je sad, to što je on onda radio danas u Ukrajini protivzakonito. Zabranjeni su pregovori sa Rusijom. I u svakom slučaju, vremenom polako je Rusija podizala lestvicu svojih zahteva, svojih ciljeva, onoga o čemu se i ne može iz ruske perspektive više pregovarati. Danas se više ne može pregovarati u sudbini ni Donjecke, ni Luganske, ni Hersonske, ni Zaporoške oblasti. Tako da očekujem da će, koliko se ovaj rat bude produžavao, isto tako i rasti i ambicije Rusije, koje, mislim, sad i na zapadu se već ozbiljno govori o eventualnoj podeli Ukrajine, o tome... Što znači kad je rimski papa Francisko rekao da Ukrajina treba da istakne belu zastavu, to je izazvao nedoumice, on je morao da se ispravi, da je rekao da nije da se Ukrajina preda, nego da pregovara. Ja bih rekao da tu postoje dve stvari. Jedna je ta što se papa jeste malo nezgrapno izrazio i to isticanje bele zastave, to koliko god realno bilo, to niko ne želi da čuje, posebno ne u Ukrajini. Ali, s druge strane, papa kao poglavar jedne verske zajednice... Nije slučajno papa to rekao. Molim? Nije slučajno papa to rekao. Pa ne može ništa drugo ni da kaže. On čovjek mora da bude za mir. I iz tog ugla je njegovo zalaganje za mir potpuno razumljivo i potpuno prihvatljivo. E sad je problem što to na zapadu i u samoj Ukrajini... O narodu ne mogu da govorim, ali o ukrajinskoj vlasti reč mir niko ne želi da čuje. I zbog toga je papa više nego što zbog te nediplomatske, ajde nazovemo tako, koliko god bila realna ta izjava, ona jeste malo nediplomatska, zbog nje je rasrgnuto. Ali danas na zapadu stradaju ljudi zaista koji samo pomenu mir, a ne isticanje bele zastave, što bi zaista bilo, ja mislim, u ovim okolnostima jedan sasvim razuman i pametan potez. Ako se osvrnete na blisku prošlost i ovome što smo sada pričali, o tome koliko Rusija iz svakog, i to osnovano, ima Rusija na osnovu čega to svoje zahteve da podiže. Ipak je sila i pokazalo se tokom ovog rata da ona zaista može da parira Zapadu u svakom segmentu. Od ekonomskog do vojnog, o političkom da ne govorimo, pametno bi bilo da se to zaustavi, da se gleda na koji način se situacija može rešiti. Zelenski priča o nekih 31.000 poginulih, što je zaista potpuno nerazumno.
čitao sam, naišao sam na jedno vrlo zanimljivo istraživanje gde su ljudi na osnovu... jedna nemačka kompanija koja se bavi protetičkim proizvodima je objavila koliko bi proteza trebalo da se napravi za Ukrajinu. I onda su ljudi uzeli, izračunali koliki je procenat osakaćenih na taj način u ratu i došli su do zaključka da je od prvog do Vijetnamskog rata su to gledali, izračunali su otprilike procenat i došli su na osnovu tog zaključka do brojke od nekih pola miliona ukrajinskih žrtava u ovom ratu. Tako da zaista vreme je da se to zaustavi. Očigledno je svima. Ja mislim da očigledno i Zapadu, zbog toga se sada toliko oko pomoći već ustežu koju su ranije davali bez ikakvog problema. Sada postoji problem da se isporuči pomoć Ukrajini, verovatno zbog toga što su shvatili da i njima to više nije toliko korisno. Gde smo mi u toj priči? Evo, Evropa pritiska Srbiju da usaglasi svoju politiku sa politikom Evropske unije. To koriste mnoge opozicione stranke, takozvana prozapadna opozicija se ne izjašnjava ni o čemu. Ni o Kosovu, ni Evropskoj uniji, ni o sankcijama Rusiji, jer oni kažu da to nije popularno i da će o tome razmišljati kad sruše Vučića. Pa, oni su protiv svakog poteza vlasti. Tu nema nikakve strategije sem srušiti Vučića i onda će doći med i mleko. Sad, nažalost, naša opozicija gleda samo prema Zapadu. I najveće tragedije pre ove ukrajinske koje su se desile u 21. veku su se desile tokom arapskog proleća u zemljama čiji su ljudi, mladi ljudi, visoko obrazovani, uglavnom ovi koji su ovde pristalice opozicije, vođe opozicije, znači manje ili više otuđena elita, zaključila da ne može gore. I ta tragedija Jemena, Sudana, Sirije, u njenom srcu se nalazi ta iluzija da samo treba skinuti, jeli, sve su ih skinuli, sem i Egipta. To su bila arapska proleća, samo srušiti mrskog diktatora, Gaddafija, Mubaraka, Sadama Huseina, Asada i sve će da bude u redu i kao Amerika... Međunarodna zajednica, oni se bore za slobodu tih ojađenih naroda, a pretvorili su ih u reke i milione izbeglica koje kucaju na vrata njihove nesreće, na vrata Evrope i Nemačke. Pa, ljudi ponekad previđaju, jeli, mnogi od nas skloni da precene američku ulogu u mnogim stvarima, ona je uvek velika i značajna, ali... Za razumevanje toga arapskog proleća koje bi nama trebalo da bude važan primer, da ne kažem da smo mi, na primer, sa Kartumom koji se nalazi u podsaharskoj Africi, živjeli 5 decenija u istoj državi, a sa Zagrebom samo 20 godina duže. A da ne govorimo o Damasku u kojima smo živjeli veko. Tri i po veka. Sa Jemenom smo živjeli više od 3 veka u istoj državi. Znači, sve te zemlje imaju neku... Čak u Foreign Office-u, u Ministarstvima spoljnih poslova evropskih zemalja je isti departman za Bliski istok i za Balkan. A to je to istočno pitanje. Ali ono što je ovde meni jako važno, jer sam jako pažljivo pratio te sukobe, slika u zapadnim medijima je bila iskrivljena iz 2 razloga, ali jedan koji se često zanemaruje, jako malo tih novinara je govorilo arapski i svoje slike o događaju u tim zemljama su razvijali na stavovima te otuđene manjine koja govori engleski, vešto je korišćenju društvenih medija i koristi ih na engleskom jeziku. Ali u pozadini svih sukoba, u pozadini svih 3 revolucija, gde je glavni okidač bila američka intervencija u Iraku, ta ideja širenja demokratije... Pustinska Oluja. I posle je bila Oluja u Ukrajini, pokušaj Oluje u... na Kosovu, čak su Hrvati nudili franšizu za Oluju Ukrajincima da isteraju Ruse. Ključni je ipak napad na Irak 2003. godine. Njegov osnovni povod više nije bila nafta, naravno ona je u pozadini svega tu, ali to je to širenje demokratije, verovanje u kraj istorije,
U Afganistanu se talibanska vlast... Tako je bilo i u Srbiji rušenje Miloševića kao kraj istorije. Ali ovde je ta ideja bila da... To je praktično Zapad dao jedan otrovan primer tim elitama koje su isto rade ovo što i što naša opozicija, građanistička, nažalost nacionalistička opozicija ne postoji, kao pomena vredan činilac srpske političke scene. To je samo, to treba i može biti samo bolje. Jeli? To su neke od najvećih tragedija, ne samo u ovom relativno kratkom veku. I njima se ne nazire kraj. I uvek je identična u Libiji. Jeli? Amerikanci su na kraju, da se ne bi izblamirali, sprečili da Gaddafijev sin, odnosno sprečili su izbore, jer bi on neminovno pobedio. Znači, i šta su uradili ti njihovi ljudi? Ubili su američkog ambasada. Pa to je opet jedna mnogo... Mi stalno gledamo ka Americi. Zaboravimo Ameriku sad na trenutak. Gledajmo ljudi koji tamo žive. Njihove elite, njihove vođe, buntovne, njihovi mladi, visokoobrazovani ljudi. To su ovi zombiji što ovde šetaju. Ili više ne šetaju, šta god. Ili glasaju i gledaju dve televizije kao zombiji. Da ne može gore. Znači, oni nemaju nikakvu strategiju, nikakav odnos, samo sve suprotno od onoga što radi Vučić i rušenje Vučića, med, mleko, cveće, sve ostalo će da se sija sunce non stop, kiša će padati samo kad treba zbog poljoprivrednih radova. E sad, meni je najzanimljivije, jeli, juče, New York Times ima dugačku analizu, već drugi tekst, povodom činjenice da mnogo važniji od gospodina Kušnera, jeli? To je njegov zet, Jared Kushner. Trumpov zet je gospodin Grenell, koji je glavni kandidat da bude državni sekretar sledeći, koji je umešan u ovu odluku, koja iz mnogih razloga nama može biti sporna. Koji je ovde radio kao predstavnik za Kosovo. Jedan put je smenio Kurtija u Nemačkoj. Je bi ambasador i vređuje Angelu Merkel. Angelu Merkel. Ponižavao je, da. Vi sad vodite neku antizapadnu i prozapadnu politiku, jeli, koju vodi ta opozicija, militantno. Tu je isključen mozak. Sad njemu Ćuta sudi Trumpu, Trumpovom zetu Grenellu zbog prodaje srušene zgrade generalštaba. Juče, glavna vest, jedna od glavnih koja je ponuđena na sajtu, ne zato što sam ja najmanje tamo čitam vesti o Balkanu, je taj deo u kome profesorka etike vladanja, nisam do sad čuo bio za taj predmet, objašnjava da će Srbija tako dobiti ogroman uticaj na američku politiku ako Trump pobedi. Šansa da on pobedi je danas zbunjujuća velika. Za neko bilo je 91 optužnica, sad je otpalo 3-4, pa ih je ispod 90. Ta verovatnoća da Trump pobedi je bitno veća nego 2016. I dalje je sve jako neizvesno. Iako raspolaže ogromnim parama, on ima na računu za kampanju juče 155 miliona dolara, Trump ima desetak puta manje, ali Bajdenu ništa nekako ne ide. Jeli? Uspeli su da ga ožive tokom tog obraćanja nacije. Oni imaju taj jednogodišnji govor kada predsednik o stanju nacije govori. On je ostavio odličan utisak, ali to je posle gomile lapsusa i budalaština. Tako da ta jako neizvesna, jako dugačka kampanja, nikada ranije u Americi predsjednička kampanja nije trajala ovoliko dugo. Mnogo su duže trajale borbe unutar dve stranke ko će biti kandidati i čovek koji može učiniti ono što je odlučilo izbore nekoliko puta do sada, jako važne izbore, to je, jeli, gospodin Kennedy, naslednik čuvene porodice, koji u tih... Jer Amerika ima 50 saveznih država, ali se sve odlučuje u 6. Tih 6 država će odlučiti ko će biti predsednik Sjedinjenih Američkih Država, što je u ovom slučaju za nas od ogromne važnosti. I tu važnost pojačava činjenica da će zet jako uticajan i njegova supruga, jeli, omiljena Trumpova ćerka, investirati. Nisu to baš njihove pare, ali ili nešto su i saudijske, nešto ne znamo čije će sve biti, ali da će postojati jedan direktan, snažan finansijski interes u zemlji, u Srbiji, na parcelama, te dve parcele koje su
koje su im za zakup od $0. Trump se interesovao kod Ivice Dačića kad bio premijer, tad za generalštab, iako on nije ni bio političar. Ali pojenta je da vi imate prozapadnu politiku i napadate slepački, znači tvrdite da kao opozicija vodite prozapadnu politiku i vi napadate čak i tu odluku. Ona može opet biti sporna, jeli, svakome ko je nacionalista. Ja to potpuno razumem. NATO je bombardovao dve zgrade, on je ispraznio te dve parcele, jeli, tu imamo ruševine, ali one se ne koriste. Ali Trump je bio protiv NATO bombarda i još u onim prvim razgovorima pre mnogo godina on je rekao da tu treba da bude i memorialni centar NATO bombarda. Pa oni tu planiraju i muzej. Da. To je jedna od, u ovom tekstu je, kažem, dugačak tekst juče. Sad, kada govorimo o toj promeni američke politike, ona ima tu očitu implikaciju kada je reč o Ukrajini, ali u Ukrajini imamo jednu ozbiljnu zabrinutost. Jedan od najvećih nemačkih stručnjaka za ovaj deo sveta je napisao da se oni plaše da će Ukrajina postati novo Kosovo. Oni su priznali Kosovo kao nezavisnu državu. Ona je i dalje potpuno ekonomski neodrživa. Iz zapadnog ugla, na sreću, ima malo stanovnika, jeli, navode broj od 1,8 miliona, ne verujem da toliko ljudi živi na Kosovu, i da oni potpuno vide isti scenario, šta god malte ne se bude dešavalo u Ukrajini. Da će Zapad, ono što jedva ili sa mukom ili nervira ih to, jeli, održavaju samo proglašeno Kosovo kao funkcionalno društvo i državu, da će imati jedan 50-ak puta ili 30-ak puta veći problem u Ukrajini. Sve to je sada u ovom periodu čekanja, jer retko kad su... Mi smo imali američku politiku koja je decenijama bila između dve jako slične stranke. Bilo je tu po nekim, ali relativno malom broju pitanja razlike. Nikada ulog i globalni i u smislu američke spoljne politike, posebno kada se radi o Ukrajini, ali i o Balkanu, u nešto manjoj meri kada se radi o Izraelu, da je to jedan takav prekretnički, prevratnički, jeli, mogućnost da se tako velika promjena desi. Često se gubi iz vida da kad je Trump pobedio 2016. godine, on nije imao ni kadrove, ni infrastrukturu. To je bio šok i za njega i za sve ljude oko njega. Heritage fondacija, jedan broj drugih američkih konzervativnih fondacija, naplavila i tu platformu 2025. Tu su spremljeni celi ljudi, cele grupe ljudi za različita ministarstva i državne organe, da se zamene čak i službenici u njima, ne samo zvaničnici koji su do sad bili prilično... Čekaj, mi nismo ni znali šta je duboka država dok se Trump nije našao na njenoj meti. Ali razlog zašto nije postigao više, jer je on bio potpuno nespreman. Establishment, znali smo porodice čuvene, ali tu mašineriju nismo prepoznali. Pa on je sad u situaciji, jako je teško razumeti skoro svi američki konzervativci od porodice Bush. Njegov potpredsednik u prvom mandatu, Trumpov, neće glasati na ovim izborima za njega. Kažem, cijela porodica Bush, Dick Cheney, neki od najpoznatijih i najvećih američkih konzervativaca, će glasati za demokratu. Jeli? To je ta jedna ogromna promjena unutar Sjedinjenih američkih država. Ali, sa druge strane, ta propaganda, i to je ono, ako čitaš te liberalne medije, Washington Post još više od New York Timesa, oni su potpuno šokirani. Zašto građani Amerike toliko sve praštaju Trumpu? Zašto su mu sve zaboravili? Jer ti rezultati su sve gori po Bajdena, iako su ekonomski rezultati relativno, relativno pristojni. Je li moguće da sudbina čovečanstva zavisi od američkih izbora? I izbori u Srbiji, i izbori za Evropski parlament, i moguće izbori u Nemačkoj, jer nikad nijedan kancelar nije imao manju podršku nego Olaf Scholz. Ili možda će biti izbori i u Francuskoj, jer Macron se drma. Sve to zavisi od američkih izbora. Pa, zavisi u jednom smislu da može ubrzati neke procese koji već traju, jeli, širom sveta. Da je... su glasači, jeli, oni su hteli demokratiju, ali im se nekako ne sviđa ta demokratija, da su liberalne te snage koje
su na toj plini verovanja da je pad Berlinskog zida doneo kraj istorije, poverovale da je to sve gotovo, da će oni vladati doživotno, jeli, odnosno do veka, do kraja sveta, ne do kraja svojih života. Evropska unija je jedna antipolitička i antidemokratska mašina, jeli, oni to zovu u svom žargonu demokratski deficit. Jeli. Građani se vrlo šta, malo šta pitaju, sve donosi ta otuđena birokratija. Tako da ovde se više radi o tome da li će Trumpova pobjeda ubrzati taj proces. Jeli. U Nemačkoj su ozbiljna pitanja da li će populističke stranke, nije to više stvar mađarske. Evo, vidio si da studentima se sugeriše da za 300 evra idu u istočne delove Nemačke da brane demokratiju od AfD-a, alternative za Nemačku, a govori se o neregularnosti izbora u Srbiji, o fantomskim glasačima, o kupljenim glasovima, a Ustavni sud Nemačke je presudio da pre 3-4 godine nisu bili regularni izbori u Berlinu i oni se sad ponavljaju posle toliko godina. Pa nije to jedini problem. I recimo, kolega, na šta liče izbori u Evropi? Na šta liče izbori u Americi? Evo u Hrvatskoj, haos. Predsjednik države se kandidao za premijera protiv premijera. Poljskoj i Nemačkoj imamo isti problem. Jeli, u Poljskoj je došla ta liberalna vlast posle populističke i oni ne mogu da razmontiraju sistem koji je prethodno uspostavljen bez da prekrše ustav i zakone. Isto važi i u nekim od nemačkih saveznih država i regiona gde su, gde AfD, na primjer, obezbedio pravo da učestvuje u parlamentarnom odboru pojedinih saveznih država koji nadgledaju rad obaveštenih službi, a glavna meta unutrašnjih... Njih optužuju da su fašisti, neofašisti i da su Putinova agentura. Pa to je ta. Oni i dalje, samo je pitanje kada će neko popustiti i s njima napraviti vladu. Jeli? To, vi možete da vladate protiv volje naroda, da kršite te zakone, pravila parlamentarna i druga, koje nalažu od, jeli, određena prava. Dobar, evo recimo, optužuju demokratije u Srbiji, a Alena Berbok kaže da im ne interesuju interesi njenog naroda, niti podrška njenog naroda, jer ona radi za opšte dobro. A pre neki dan se obratila javnosti i napala je ovu televiziju da smo je proglasili za prostitutku. Iako ona slava ovde najveću nemačku novinarku koja je 3 puta intervjuisala i Putina i Bajdena i govorila da eto, ovo je centar ruskih i kineskih dezinformacija i da vodimo hibridni rat protiv nje. Oni su stalno ubeđeni da oni precenjuju uticaj Rusije danas i Sputnika. Ja, na primjer... Oni su, ona se trese pre jednom emisijom koja je na ovoj televiziji. Da, ali oni veruju da to nije naš... To je ta, da mi to ne Putin naredio. Mi smo neka krezuba stoka u celini, sem ovo par posto prosvećenih koji vode te zombi proteste i sličnih. I slikaju se na NDH1 i na ovoj SS. A da smo mi sve ta zombirana stoka koja ne ume da misli, pa kad nam oni isključe... ja ne gledam ruske kanale možda 10 minuta mesečno, a američke i britanske, te njihove, uvek volim da imam to neko suprotno mišljenje. Jeli? Pretplaćen sam i na New York Times i na Washington Post. Tako da, moji stavovi koji su jeli, potpuno na liniji nečega čime bi ona bila zgrožena, nisu kao i stavovi mnogih drugih ljudi ovde. Mi imamo takvo istorijsko iskustvo sa Zapadom, da nama, jeli, dobrodošlo je svako rusko prisustvo, ali nama nikakva propaganda ne treba da bi ogroman deo populacije... Jer ono šta se dešava sa Rusijom, mi smo već preživjeli 90-ih. Pa mi smo preživjeli to na jedan traumatični način, zato što je ipak Rusija suviše moćna. Oni majmunišu na razne načine jeli, koje oružje, kog dometa, kako smeju Ukrajinci da ga koriste. Tog majmunisanja ovde nije bilo. Mi smo bombardovani u Srbiji 3 meseca, u Republici Srpskoj u nekoliko navrata na različite načine. Znači, ipak ta dinamika, jeli, Rusi imaju istorijsko iskustvo od ranije, koje je podjednako bolno sa Zapada, možda i ružno. Svaki rat završavaju tako što
njihovi carevi i generalni sekretari komunističke partije umarširaju i u Pariz i u Berlin. Ali ta ideja, jer poenta sa ovim, sa opozicijom, oni ne žele demokratiju. Ništa od onoga što građanska, nažalost, jedina realno postojeća opozicija u Srbiji želi, ne može ovde demokratski. Ni sankcije Rusiji, ni ono što Zapad zahteva da se učini po pitanju Kosova. Ne mogu da seknu podršku građana. Oni samo žele nekako da, jeli, kad bi došli na vlast, da sad i Pink i Happy i RTS, sve to bude kao NDH1 i Nova SS i onda da bude potpuno ispiranje mozga. Čekaj, zašto beže simboli tih televizija omraženog režima? Mene je obradovala, jeli, mi smo ovde svi zverinjak, zveri srpske, jeli, pravo ime ruskog medveda je u stvari evroazijski brown medved. I u tom zverinjaku gde mi živimo, ja sam ponosni stanovnik zverinjaka, i u mom kavezu, noću uđem u kavez, kao i svi mi, i samo što se nisam srušio kad sam čuo da mi imamo manjak tih, nije nam dovoljno fauna bogata, nemamo dovoljno američkih vrsta, da smo dobili patuljastog bizona. I to ne samo patuljastog bizona, nego i 4,5 patuljasta bizončića u našem zverinjaku. Što je, ja prvo nisam mogao da verujem, pa sam krenuo da googlam. Onda sam, ima kod Željka Mitrovića, ona na Redu, jedna emisija, Pitam za druga. Ja sad, pošto još uvek imam neke prijatelje koji imaju SBB, mada sa većinom ne komuniciram, ja sam na MTS-u, zverinjak gleda MTS, a ovaj pripitomljeni gledaju SBB. Ja sam shvatio da Blic televizije uopšte nema na, na SBB-u, tako da sam potpuno šokiran da je gospodin doneo jednu tako radikalnu odluku da odbaci celokupnu svoju publiku, jel? I da, misteriozni su mi još, voleo bi da saznam. Ne, on će objaviti da je bio naš čovek ubačen među njih. Pa ne verujem. Sad neki ljudi veruju da su pare. Ja pre mislim da je neka viša sila i viša vrednost, na primer, Bog i Bija, nešto što je iznad, što ima veću moć od moći para. I, ne, možda mu se, ipak je on patuljasti bizon, jel? Ili, zanimljivo mi je da naš narod koji ne poznaje reč krezub je među nama. Ja imam dva mosta pa sam zakrpio rupe u vilici, verovatno i ti. Ali naša krezuba braća u zverinjaku, oni Ajvan zovu bizona. Znači imamo Ajvana Ajvanovića ili patuljastog Ajvana koji je sad došao među nas. Ima i neki pravi Ivan Ivanović, ovo je lažni. Ne znam, ne. Ovo je iz Aranđelovca. Tako da mene jako obradovala i razgalila ta vest da ćemo dobiti u zverinjaku jedno takvo pojačanje, da se jedan pripitomljeni, da je se ozveri opet i da silazi među nas toku zveri. A ima to, bizoni, ja sam googlao, bizoni ne jedu suši, ne mogu da jedu ribu. Oni vole travu, jeli, a mi, hvala Bogu, sena u zverinjaku imamo, i mogu i meso da jedu. I ja se nadam, jeli, verujem da je Stranka Slobode i Pravde imala podružnicu u Rovinju, da će odbor SNS sa Vračara naći način da pošalje neki sendvič u Rovinj sa mortadelom, jeli, zna se, tu imamo. Ne, može i parizer mu sad ne bi smetao. Ali mora da bude Tomi majonez, ne može dijamant. Švajcarski majonez, ako nije švajcarski majonez, ipak je on elita. Tako da je meni jako drago da je naša fauna u zverinjaku obogaćena. Jedini slobodan čovjek na svetu izgleda Albin Kurti. Pođe Escobar pre neki dan i daje intervju sa aerodroma za Glas Amerike o smetnjama na vezama između Vašingtona, Prištine, da će oni morati da menjaju to rukovodstvo. Mi sećamo da je on pre godinu, dve je rekao bit će zajednica srpske opštine sa Kurtijom, bez Kurtija. Mi imamo već ljude koji će to potpisati, a onda on prihvati rezultate izbora na severu Kosova na koje izađe 1-2% stanovnika. I slavodobitno Escobar objavljuje u Prištini da eto, Kurti će
ispuniti odluku Ustavnog suda Kosova da se vrati zemlja manastiru Dečani, ali da nije uspio da ga ubedi da se vrati dinar. Ti veruješ da je to sve moguće? Pre svega, dobro večer svima u studiju. Fenomen Kurti može da se razume samo... Je to jedini slobodni čovek ili... Izgledanje jednog šire perspektive i gde faktički vidimo u procesu jedne propale države, jednog slabo ostvarivog projekta koji je neodrživ. Vidimo da sad to neposlušno nedonošće koje je nastalo na temelju NATO agresije 1999. godine veoma odlučno odbija da izvrši ono što je naređeno iz Brisela, iz Vašingtona. Da on je organizovao demonstracije pre godinu dve u Prištini, da je on Enver Hodža našeg doba, da je rekao istorijsko ne Americi. Organizuje demonstracije protiv američkog ambasadora da treba da ide kao okupator iz Prištine, a onda dobija podršku na kraju Amerike, Evrope. Ima tu jedan važan element, a to jeste da on uživa zaista visoku podršku javnog mnjenja na Kosovo i Metohiji. I to daje njegovu političku snagu i to za nas jeste sve zabrinjavajuće da čovjek sa gotovo ratnom retorikom i idejom proterivanja svega ostalog što je ostalo srpsko... Jer je jedini čovjek u Prištini koji nema ratno iskustvo i fali mu rat. Pa imao je neka druga iskustva i oni kao da su izgradili njegov taj karakter koji se bazira na mržnji prema svemu što je srpsko, ali evidentno da je ovaj ko smo u 2024. godini i pričamo zaista o poštovanju najrazličitijih prava, uvažavanje svega i svačega, vidimo da na Kosovo i Metohiji još ne postoji ono osnovno ljudsko pravo, a to je pravo na slobodu kretanja. Vidimo slabost tih privremenih institucija da privedu pravdi nekoga. Evo, juče smo obeležili sećanje na pogrom. Vidimo da glavni organizatori još uvijek nisu dobili propisane kazne. Još koliko srpskih žrtava traži svoju pravdu. I vidimo da faktički danas je legitimno i pucati na decu kada odu na Badnjak. To je slika tog propalog projekta. Evo, gledao sam vesti iz Prištine. Juče oni kažu da njih ne interesuju martovski pogromi. U to vreme Kosovo nije bilo nezavisno nego pod upravom UMNIK-a i UMNIK je odgovoran za to, a ne oni koji su palili crkve, palili kuće i proterivali srpsko stanovništvo. UMNIK-a i KFOR-a, podsjećamo KFOR, odnosno NATO pakt, najjača vojna alijansa u istoriji sveta. Bila je nemoguće da zaustavi između 50 i 70 hiljada Albanaca, ekstremnih Albanaca koji su krenuli u krstaški pohod, u jednu vartolomajsku noć protiv onog što je ostalo srpske. Ali to je bio uvod u nezavisnost Kosova. Pa, evidentno da... Dotle je bila politika standardi pre statusa. Pa, tu vidimo klasičnu tu priču koja se provejava već vekovima unazad kroz te kolonijalne projekte koje sprovodi Zapad. Jedno se obećava, drugo se radi, s druge strane nešto se nagoveštava, a sasvim šesto se uradi. I evidentno da je to bilo torpedovanje bilo kakvih snova o pokušaju izgradnje nekog održivog mira između Srba i Albanaca i krenulo se na tu totalitarnu politiku poniženja svega što je srpsko. I Albanci još uvek, to je njihova politička elita, jašu na toj ideji. Da će poslednji trag srpski na Kosovu biti srpska ambasada, a ne Visoki Dečani, Pećka Patrijašija, Gračanica. Ono što je ključno, Dečani su preživjeli, Sveti Kralj je još uvek tamo. I tamo su izuzetno velike svetinje koje pulsiraju istinom o tome šta koje tamo žive i čije je to zemlje. Ali govori se da će to biti sve rastrbljeno, evo već ima projekata da je to kulturno blago Kosova, da su to vizantijske katedrale, a da su Albanci posljednji vizantinci. Nisu to novi projekti, to je već viđeno i u Drugom svjetskom ratu, kad je Pavelić pokušao da napravi Hrvatsku pravoslavnu crkvu. Znači, vidimo dosta elemenata koji mogu da se podudaraju sa procesima koji su započeti za vreme Drugog svjetskog rata. Kao što ste vi rekli, videli smo i tu bogobornu politiku Mila Đukanovića. Međutim, evidentno da smo i mi nešto naučili kroz ono vreme što je rekao Mitropolit Joanikije. Ovo zlo se dugo spremalo, ali i mi smo se spremali. Tako da i u takvim situacijama ja verujem da u ovom momentu upravo taj zverinjak koji ste vi spominjali ima dovoljne snage i razuma da prepozna te nevidljive lance kolonijalnog ropstva koje se sprovode ovde. Faktički, sučeljavanje dva najveća naroda u ovom delu Balkana ne odgovara ni jednom ni drugom, već jednostavno samo odgovara tim imperialnim silama koje u tom periodu neokolonizma pokušavaju da sačuvaju svoj vojno-politički i ekonomski primat na ovom prostoru i upravo na politici staroj zavadi pa vlade koja je patentirana od tog zapada. A govori se da preko naših leđa po ko zna koji put se ome interesi velikih sila i da mi ne razumemo da se preko naših leđa ovog puta sukobljavaju američki
i nemački interesi na Balkanu. Možda i širi. Pazite, uvijek moramo računati i britanske, opet računati ono što mogu Rusija i Kina da odrade u ovom vremenu, što znači da je Gordijev čvor moguće preseći samo u kompleksu rešavanja tih globalnih političkih i ekonomskih problema. I ono što jeste ključno da mi shvatimo složenost, jer često mi u nekim našim razmišljanjima smatramo da je sve počelo sa nama i da sve zavisi od nas. Trebali smo ovo, trebali smo ono. Postoji jedna mnogo šira agenda koja jeste uslovila da dobijemo na Balkanu jednu državu, lažnu državu koja je element destabilizacije čitavog regiona. Faktički jedna NATO država koja je služila za slanje i švercovanje svega i svačega. I da ta politička kriza koja generiše Priština prenosi se ne samo na Beograd, već i na Podgoricu, i na Skoplje, i na Tiranu, kao i na Atinu. I pravo pitanje jeste zašto je nekome trebala ovakva polurazbojnička država na Balkanu i za čije interese. Evidentno nije bilo za interese balkanskih naroda. Zato jeste dobra inicijativa Otvoreni Balkan koja je stvorena i pokrenuta od predsjednika Vučića. Ali ona je pružila šansu narodima Balkana da budu svesni da ne treba da robuju tuđim ideologijama i idejama, već da treba da se posvete svojim ekonomskim interesima. Vi ste spominjali o toj priči, o toj jednoj slepoj mesijanskoj veri o demokratiji. To je ta teorija politička koja postoji u Americi, koja se pistru u demokrasi. Jer u suštini smatra se da svi politički sistemi poznaju unutrašnje političke borbe, ali demokratije između sebe ne ratuju. Zbog čega mesijanski treba da se proširi demokratija čak i na onim društvima koje nisu nikad poznavali takve sisteme političkog uređenja, jer tako ćemo dobiti jedan bolji svet. I na temelju toga dobijemo Irak, stotine hiljada poginulih civila, dobijamo Afganistan koji je faktički bankrotirao američku privredu i opet naneo tamo hiljade i hiljade mrtvih. Da ne pričamo o Libiji, da ne pričamo o širem prostoru. A sve to počeo od 90-ih kod nas. Ali sve to počeva na toj slepoj političkoj ideologiji, jednoj novoj veri. Ne veri u Hrista, ne veri u večnu pravdu, već veri u demokratiju i na jedan privredni ekonomski sistem koji se nalazi u ogromnoj krizi. Tu je profesor Ivanović, pa me je ponovo da setim toga. Pazite, kapitalizam kad prvi put ulazi u dublju krizu, to je kraj 80-ih godina, on svoje nedostatke nadomešćuje time što je progutao istočnu Evropu. Danas nas uče kako ništa nismo znali da proizvodimo, kako nam privreda nije valjela, pa nije baš bilo tako. Ali tako je bilo i sa poljskom privredom, istočno nemački, čehoslovački. Zapad svoje ljudske gubitke, a i ekonomske gubitke dobija u tom vremenu gutajući privrede istočne Evrope. Kad dolazimo do nove krize, guta se Severna Afrika i Bliski Istok. E, u ovoj krizi gutaju se zapadni saveznici i dolazimo do one priče kroz Maršalov plan da ne postoji besplatan ručak, da je došla naplata za sve ono što je radila Amerika. I George Bush mlađi, i Obama, i Clinton, i Trump, i Biden, oni su upozoravali nemačke kancelare. Kaže, vi ste okupirana zemlja od 45. godine, vaše privredno čudo nastalo je parama sa Wall Streeta, Maršalovim planom, i vi kao okupirana zemlja morate da slušate Ameriku. I to je tako ostalo. To je pregruba formulacija, ali istinitog stanja što stoji. Ali evo, prisluškuju nemačke kancelare, rade šta god hoće. Pa to nisu interesantno. Ne smije da pitaju šta je bilo sa Severnim tokom. Interesantno, to nisu radili Rusi, već njihovi saveznici. I nisu Rusi uništili njihovu glavnu energetsku sigurnost, odnosno dopremanje gasa iz istočne Evrope, već ko zna ko. A mi znamo ko je, pošto je predsjednik Biden nekoliko puta nagoveštavao da će to biti urađeno na ovaj ili onaj način. Što znači da u ovom vremenu preostaje borba za opstanak suprematije tog vojno-industrijskog bloka koji postoji u Vašingtonu i da on u ovom momentu crpi sve što može, čuvajući svoje prirodne resurse i svoje ljudske resurse. I kao što vidimo rat u Ukrajini, mada ja nisam pristalica toga, jeste svodi se na ekonomiju, ili veći deo te ekonomske pomoći koji jeste stigao Kijevu, faktički je završio u Vašingtonu za podizanje njihove privrede, povećanje uposlenosti. I to su ti dobri rezultati koje možemo vidjeti ekonomski kod predsjednika Bajdena. Što znači da to predstavlja jednu ogromnu tragediju političkih elita koje su nespremne da shvate složenost momenta, koje slepo robuju obrascima političkim koje vide na zapadu, a verovatno tamo nikada nisu ni bili. I kroz tu misao da oni sa poistovećivanjem sa tim političkim obrascima postaju plemenita klasa. Ljudi nad ljudima koji imaju jednu mesijansku obavezu da preuzmu društvo i da ga vode ka nečem dalje. A šta je to dalje, to niko ne zna. Ali ako oni dođu na vlast, vrlo je jasno šta će se dogoditi. I to upozoravam ponovo i vas u studiju kao i naše gledalce. Uvođenje sankcija Rusiji, zapitaćemo se koliko će nam biti cena električne energije i gasa, prekidanje odnosa sa Kinom, pa pitaćemo se šta ćemo sa Smederevom, šta ćemo sa Borom, šta ćemo dalje. I ono što je ključno, a to vidimo da je važno,
jako su im interesantni naši prepuni magacini vojne robe, zahvaljujući vojnoj industriji našoj koja se preporodila u poslednjih 10 godina, mi vidimo da zaista imamo više nego jaku namensku industriju i naša deca koja bi pred tuđim šlemovima trebali da dalje da ratuju. E, o tome ne vide ljudi koji trenutno izvode vrlo lako ljude na ulice koji ne razmišljaju u jednom širem kontekstu složenih situacija i dešavanja koje se dešavaju u čitavom svetu, gde vidimo da se celokupni ekonomski vojni poredak koji je postao da sada lomi pred nama i ne razmišljaju o tome šta će biti sa nama sutra. Gde smo mi, Filipa? Srbija, zapadna zemlja, ruska gubernija. Jedan put je Toma Nikolić, kad se pojavila ta tema, kaže bit ćemo rupa na ruskom tepihu. Na evrounijskom tepihu. Na tepihu Evropske unije, ne Rusije. Pa ja ne bih rekao ni da smo ni jedno, ni drugo, ni treće. Mi sad, jesmo. Ko piše ove rezolucije? Odakle ide ta propaganda? Često govori da se sve to piše u Beogradu. Jedno vreme su bili besni što one najugavnije optužbe koje oni šalju u Briselu ne ulaze u razne rezolucije evropskih posmatrača i izvestilaca. Međutim, kako se menja situacija, sve više tih optužba protiv Srbije koji se pišu u Beogradu ulazi u te ultimatume. To je kao ova pomoć koju smo sada pominjali i u vezi sa Ukrajinom i sa Irakom i tako dalje. Novac ide sa zapada u Beograd, tu se završava posao, podizvođači obavljaju ono što treba i onda se taj isti novac... Onda su oni takmiče ko će više da ocrni Beograd i Srbije. Pa da. Ja nisam hteo malo pre da upadam u reč kada ste govorili o generalštabu. Postoje... Oni nisu toliko antizapadni, niti su prozapadni. Oni su, prema mom mišljenju, isto kao i nemački zeleni koji nisu... Nije to nemačka partija. To je ne nemačka partija. I postoji... Oni su protiv jedne druge Amerike. Odnosno prve Amerike, ako ćemo pravo. Oni su protiv Trumpa i protiv... Ali mi smo govorili, eto, Albanci su pametni od nas, oni su naši lobiste, oni imaju svoj lobby koji vlada Amerikom. Vidimo da albanski lobisti postaju mislim da nije tu stvar šefovi dobiranja. Spoljno-političkog odbora, kongresa, senata, i Elliot Engel i ovaj Menendez. Ja mislim da je obrnuto, da su Amerikanci našli Albanca, ne Albanci i američke lobiste. Amerikanci našli Albance da njima ovde završavaju njihove strateške interese. A što se generalštaba tiče, da, oni su zapravo protiv druge Amerike. I uvek će biti protiv te druge Amerike. Ako obratimo uopšte pažnje na to koliko su oni... Čekaj, oni su u strahu da nekako Srbija ne napravi deal sa Amerikom. Jer to bi bio njihov kraj. Jer bi ga pravila sa drugom Amerikom, čiji su oni isto tako neprijatelji. Nije bio problem, setimo se, ova nova američka ambasada, ona je napravljena na temeljima komande gardijske brigade, koja je isto kao i generalštab. Tu je maršalat bio, gde je sad američka ambasada. Titov maršalat je bio na tom mestu. Tu je bila komanda gardijske brigade. I to nije bio problem kada se iz Kneza Miloša to premestilo i tamo sazidalo to novo velelepno zdanje. Čitavo brdo. Molim? Čitavo brdo. Čitavo brdo, da. Pritom tu, kad je to rađeno, ja ako se ne varam, tu su bili i privatni interesi jednog tadašnjeg državnog sekretara u Ministarstvu pravde, ako se ne varam, koji se sada sumnjiči za krađu nekakvog ordenja. Tada to apsolutno nije bio nikakav problem i ne bi ni sada bio, ja mislim, problem kada bi na mestu generalštaba nešto trebalo da gradi William Walker ili, kako se zvaše, Wesley Clark. Nego je problem sa Trumpom. I to oni ne mogu da stvare. A to gde je naše mesto... Ako možemo da budemo svoji, to bi bilo. Ja ne mislim, poput Ćirjakovića, da smo mi baš toliko blisko istočni i orijentalni. Ja sam malo više prozapadnoevropski orijentisan, ali između ta dva definitivno... Mada si ti jedan od retkih izbeglica sa zapada u Srbiji. Jesam, ja sam. Čak i kad si bio diplomati, podneo si ostavku zbog briselskog sporazuma i trebalo ti je
jedno 10-15 godina shvatiš da je to nešto dobro za Srbiju? Pa 15 godina još nije prošlo. Ne mislim ja da je to baš toliko dobro, nego mislim da je ispalo dobro. Isto kao i rezolucija 1244, Kumanovski sporazum. Ja sam tog 11. juna 99. Plakao, jer mi je bilo... Mislio da je to poraz, kapitulacija. Da, da smo potpuno poraženi. Pa i u Daytonu su mislili da je to vela izdaja Miloša. Upravo to, da. Sad, da li je to premudrost našeg rukovodstva ili nas Bog toliko voli da nas čuva i vodi kroz sve te oluje? Ja mislim da je ovo drugo. Da mi nismo čak ni toliko svesni koliko smo opasnosti izbjegli. Ali eto, da, danas su nam i taj Daytonski sporazum, koji je isto u trenutku njegovog potpisivanja izgledao kao nekakva kapitulacija, i rezolucija 1244, pa na kraju krajeva i Briselski sporazum, ispadaju nekako kamen temeljac naše trenutne odbrane onoga što... Neću reći što nam je preostalo, jer nam je preostalo zaista mnogo toga. Ako kažemo što nam je preostalo, ispada da imamo mnogo malo, a mi nemamo mnogo malo. Mi imamo zapravo sasvim dovoljno i sasvim dovoljne mogućnosti da to i dalje branimo, posebno s obzirom na promene na geopolitičkom nivou globalnom. A vidiš ti alternativu sadašnjoj vlasti, sadašnjoj opoziciji, bilo koji zajednički interes, zajednička akcija gde mogu da budu u istoj koloni? Da budu u istoj koloni, u sadašnjoj vlasti i opoziciji? Da. Ne, ne vidim. Čekaj, ovdje je kao da smo na pragu građanskog rata, gde je sve dozvoljeno. Jeste, zaista se situacija mnogo zaoštrava i ja sam to... Mene su sada ovi najnoviji napadi na SNS i na aktiviste SNS-a, poput onog građanskog hapšenja, i to asocirali su me na situaciju koju... Čekaj, taj mladi što hapsi po ulici, on je bio aktivista SNS-a za nove tehnologije, vodio neke panele, pa je nezadovoljan koliko je zaradio, pa je prešao na drugu stranu. I ovo opšta trgovina, nije ova prodaja jednog televizijskog voditelja nešto novo. To će ljudi masovno da idu ko bolje plati s jedne na drugu stranu. Ja ne znam za taj detalj. Nije, emitovano na televiziji. On vodi neki panel u slavu digitalizacije vlade Ane Brnabić. A onda se on okreće i hapsi aktivista SNS. Dobro, i ovaj kandidat za gradonačelnika, ako se ne varam, bio sa Nenadom Popovićem. A bio je i u projektima sa vladom Srbije. Da. Ono što na malo širem političkom planu je ovo mene podsjetilo na onu nesrećnu situaciju u Venecueli 2017. 2019. godine, kada su... Samo jedan primjer, jednog mladića, 21-godišnjaka, su spalili jer je prolazio pored barikada koje su podigli antičavisti i proglasili ga za čavistu. 6 puta izbode nožem i spalio. Amerikanci su pokušali da predsjednika parlamenta proglase za predsjednika, a Madura da sruši. Ali i to je... I to nije uspelo. Ne uspeva svaka američka. Sve proglašavajući Madura za diktatora, a pritom imaju predsjednika parlamenta koji je proamerički, koji je američki đak, proamerički orijentisan i kojeg onda Amerikanci izlače da bude predsjednik namjesto predsjednika. Juan Guaido, da. Poput ove... A sad im je Maduro dobar ako im treba venecuelska nafta koja je iskomšila? Nije njima Maduro i dalje dobar. Oni bi i dalje... Njima je ceo taj koncept... Oni bi uzeli naftu, ali bez Madura. Pa oni bi uzeli naftu, ali bez venecuelanaca uopšte. Taj koncept bolivarske revolucije čavizma, koji je uspostavio Hugo Chavez pokojni, je nešto što je Venecuelu trebalo zaista da postavi na mesto koje toj državi pripada. Ne samo po ultranaftnom bogatstvu, nego i po zaista ljudskom kapacitetu koji ta država ima. Oni imaju zaista... veoma pametnih ljudi i ozbiljnih. To je rušeno, mi malo znamo o tome, ali Venecuela je pod sankcijama američkim od kako je Chavez došao na vlast, tako se ne varam, 1999. godine. Do dana današnjeg. I
kao i Srbija, ni Venecuela nije jedna velika Rusija koja može sankcijama da se suprotstavi, uprkos svem svom bogatstvu. Jedno društvo koje je zaista upalo u ozbiljne ekonomske probleme, ali zbog tih američkih sankcija. I tokom tih protesta protiv Madura, to 2019, oni su zaista išli jako daleko. Oni su bili spremni da izazovu ne samo građanski rat, nego i rat sa susednom Kolumbijom, a sabotaže, između ostalog, elektromreže i sličnih ključnih instalacija u Venecueli su nešto što prevazilazi sve do sada obojene revolucije koje smo videli. Da li ovo u Srbiji obojena revolucija? Evo, ponovo kažu da nema ništa bez ulice. Ulica je jedina demokratska institucija u Srbiji. Juče je Dragan Đilas dao nevjerojatnu izjavu. Izbori će biti pošteni ako ja pobedim, a bit će pokradeni ako pobedi Vučić. Ja sam to niko u istoriji nije tako nešto. Oni bi, ja imam utisak da bi oni izbore kao ovo za pesmu Eurovizije. Da narod glasa, da onda velika petorka, imamo kvintu. Ne moramo čak žiri ni da biramo. Da na kraju mogu doći ti ambasadori da izaberu. Jer da. Srpski narod je lakovan, šta sve nije preživeo. Ne možemo se pouzdati ono za šta glasa srpski narod. Pa ja mislim da i drugo, Srbi... Vučića niko ne bi dirao da nema podršku srpskog naroda. Ja ne bih, kako se zove, rekao da smo mi toliko lakoverni. I imam utisak da... Meni se čini da ovo jeste pokušaj obojene revolucije u povoju. Ali da ozbiljno ne uspeva. Baš zbog toga što su Srbi nešto naučili iz onih prethodnih događaja. Ja sam makar naučio iz toga. Ja sam bio protiv Slobodana Miloševića i bio sam za taj 5. oktobar. I kogoda dođe, bit će bolje. Pa, videli smo sve što je i kako bilo. I sad ako ponovo nasedamo na istu stvar. Rekoh ja baš u razgovoru s jednom prijateljicom, možda grešim, ali makar ne pravim istu grešku kako sam pravio ranije. Ako grešim, druga je greška. I sad, kako iz jedne sređene Švajcarske... Ljudi misle da je Švajcarska neutralna zemlja tek tako. To je zemlja sa ozbiljnom vojskom. Ne bi i papu čuvali švajcarski gardisti. To je jedna naoružana zemlja. I bankarstvo se bave pukovnici, generali, ozbiljni ljudi. Nije to za bilo koga. Zato je i tako Švajcarska jaka, moćna. Treba da čuva neko pare. Sjećamo se kad je Lukašenko pokušavao da odigra neku ulogu, da bude most među istoka i zapada, da povezuje Rusiju sa Nemačkom, Poljskom, Ukrajinom. I nudio se zapadu, hapsi ove Wagnerovce koje je Putin poslao da ga zbace. I on je tad govorio da će on biti Tito novog doba ili da će biti Dubaj, da će biti Švajcarska, ali da on, za razliku od svih tih nepouzdanih režima, ima atomsku bombu da sačuva sve ukradene pare širom sveta. Međutim, oni su ga vratili u čeljusti Putina. Pa, što se tiče Švajcarske i naoružanja, ja mislim da jedino narod u Izraelu je naoružaniji od onog u Švajcarskoj. Treba čuvati te banke. Ima još od doba Vilijema Tela i one, njegovog luka, strele i jabuke. Švajcarci su brđanski narod. Živali su tamo po tim krševima i nisu hteli Habsburzi, Napoleon, ovi, oni, koji god da su dolazili, da dolaze, da im sole pamet. I tu je jedan od vezivnih tkiva u toj švajcarskoj vojska, jer oni sve muškarce, skoro sve, šalju u vojsku i tu se stvara neko vezivno tkivo koje je dijagonalno u društvu. Ne da se pravnici sa pravnicima, obućari sa obućarima, lekari sa lekarima, već pružni radnik, knjigovođa, fitness trener, inženjer, svi su zajedno i to stvara povezanost u društvu
koje se nastavlja i posle vojske. Jer bez obzira na to, ako ste vi iz inženjerske ove, one jedinice, pa tražite posao ili ne znam nešto, okrenete telefon i ta neformalna veza traje tokom celog života. I to stvara taj lepak između nemačkog govornog područja, francuskog, italijanskog i tako dalje. I hteo bih samo da se osvrnem na ono što je rekao gospodin Cirjaković u vezi sa švajcarskim ovim majonezom Tomi. On se proizvodi za celu Evropu ovde u Batajnici. Nestle ga proizvodio do nedavno. Sad ne znam šta rade za celu Evropu, sladoled i tako dalje. I predsednik Vučić je bio pre nekoliko dana u fabrici. Otvorili su jedan novi pogon i rekao je da je to divno što su otvorili bez subvencija. E, to je ono što je potrebno, da se otvara bez subvencija. E, sada, predsednik države, vlade, govore, mi dajemo subvencije ovim... Ali to su davale i Češka, i Slovačka, i Rumunija. Evo, sad neće ni u Nemačkoj niko da investira ako im ne da neko neke pare. Gledajte, to je za tačno određene vrste ulaganja. Subvencije su potrebne. Ja ne znam ko njih, pošto su... predsednik je pravnik, predsednik vlade je menadžment, ne znam. Ekonomisti i oni koji su iz poslovnih krugova treba da ih savetuju. Subvencije su potrebne, ali samo u prvim fazama da se određena zemlja, lokacija o kojoj govori ova knjiga, stavi na radar. Aha, i vi postojite. I to traje relativno kratko vreme da se vidi ako oni koji dođu uspešno posluju, onda oni sami privlače. Subvencije su potrebne, ali ne po radnom mestu, već subvencije u obrazovne institucije. Srednje tehničke škole, više fakultete. Ali bez subvencija nema poljoprivrede. Evo vidimo šta se dešava sa nemačkim poljoprivrednicima, francuskim, italijanskim. Svi su krenuli da ruše državu s traktorima, jer se pojavila ukrajinska roba, oni daju to pošto zašta ili neće da izdržavaju rat u Ukrajini, a da propadne poljoprivreda njihove zemlje. Pa vidite, u Evropskoj uniji ona je prošla svoj zenit pre 30 i više godina i ja mislim da ovo što se gura Srbija u Evropsku uniju, da bi to bilo za Srbiju kazna, a ne nagrada. Zbog cene koju bi Srbija morala da plati. A dobiti su vrlo tanke. To su videli i Bugari i Mađari i ostali koji su prišli. Ipak te zemlje su preporođene. Sećamo se da je ona Jugoslavija za njih bila Amerika, Disneyland. Oni su nam zavideli. Evo, ovih dana Miodrag Belodedić, Srbin iz Rumunije, koji je preplivao Dunav i preživeo i zaigrao za Crvenu zvezdu i bio prvak Evrope, on je pričao kad je dolazio kod rodbine u Vršac da je to kao da je u Hollywoodu. Jeste, ali gledajte, sve ima svoju cenu. Pogledajte Hrvatsku. Pola miliona mladih je otišlo na 4 miliona stanovnika. Koliki je njihov dug? Pogledajte Bugarsku. Koliko je Rumuna, koliko je Bugara? Gledajte, Bugarska je pre pristupanja Evropskoj uniji imala 9 miliona stanovnika. I spoljni dug je bio 10 milijardi evra i vrištali su da je to visok dug. Sada ona ima 6 miliona i nešto ispod 7 stanovnika. Sva mladež je otišla. Spoljni dug je na manji broj stanovnika porastao na preko 40 milijardi. I sa jednim kolegom iz Bugarske radim na tome, pa ćemo da vidimo koliko je za vreme turske okupacije otišlo ili uzeto Bugara u Janičare za vreme 300 godina i koliko je otišlo
dobrovoljno ili kako, otišlo iz Bugarske u Evropsku uniju. Da vidimo tu red veličina. Bugarska poljoprivreda je uništena. Oni nisu i ovo svi ti barijaktari koji promovišu kao Evropsku uniju kod nas. Uđite, imat ćete tolike i tolike subvencije za poljoprivredu. To nije tačno. Zbog čega nije tačno? Ove stare zemlje koje su u Evropskoj uniji, oni imaju izuzetno visoke subvencije, a ove koje se priključuju, Mađari, Bugari i ovi ostali, njima je potrebno više od 20 godina da stignu te subvencije. Šta će da rade u međuvremenu? Ja sam imao jednu studentkinju iz Rumunije i rekla je, evo, ušli smo u Evropsku uniju, sad će njeni su rođaci, baba, deda u poljoprivredi. Sad ćemo mi da imamo te subvencije. Nema tih subvencija. Lokalna proizvodnja po ceni ne može da se takmiči sa onome koje je u Nemačkoj, Francuskoj, Italiji i tako dalje, jer je ova napolju subvencionisana. Tako da oni ne proizvode, nemaju zaposlenja. Evo šta će da rade, da prodaju zemlju Italijanima, sad će oni da dođu i da rade, da proizvode zdravu hranu, ne znam nija šta, prodali Italijanima. I sad će da ih zaposle. A Italijani doveli mehanizaciju, ne zapošljavaju. Tako da nisu ni najamni radnici na svojoj zemlji. A bili su, i kad su ušli u Evropsku uniju, sezonski radnici u Vojvodi. Jesu, ali gledajte, u Bugarskoj odete, nema više onoga što je bilo ranije. Sve se uvozi i rani paradajz iz Grčke. Evo recimo Hrvatska, koja je ušla u Evropsku uniju, ušla u NATO, ima najlepšu obalu, a iz Slavonije ne dolazi ništa. To su nemački hoteli, hrana dolazi iz Nemačke, iz meso, iz Holandije, a Slavonija zarasla u polju. I koji je dug u međuvremenu? Manje ima stanovnika i to manje za onu količinu koja je najmlađa, najproduktivnija, a ona koja treba da doprinese demografskom razvoju. Oni su otišli, ostale senilizacija zemlje. Tako da je, što se mene tiče, savet za našu ekonomsku politiku da gledamo šta radi Švajcarska, šta sa ekonomske strane radi Izrael, šta radi Singapur, šta radi Južna Koreja. Jer zemlje koje su izvan Evropske unije ima uspeha i izvan njih i jako dobrog načina. Može li to što smo mi na granici u predsoblju Evropske unije da bude prednost? Da se ovde seli industrija koja je zabranjena u Evropskoj uniji, da se preko Srbije izvozi i u Rusiju, i u Kinu, i u Evropsku uniju. Najbolja saradnja je sa Evropskom unijom. Ali mi ne možemo da ostvarimo političke odnose kako imamo ekonomske sa Nemačkom, sa Austrijom, sa raznim zapadnoevropskim zemljama. Broj jedan je blizina. Broj dva, naš narod koji je tamo, on, evo što šalje... Evo, od juče podatak da su doznake naših radnika u inostranstvu 4,9 milijardi evra. I u onoj Titovoj Jugoslaviji naši gastarbajteri su zarađivali mnogo više nego što je celokupna industrija ostvarivala izvoz širom sveta. To je tako i sada. Više se, samo su političari onda i sad bili dužni što ne šalju ti naši građani pare njima, nego šalju siromašnim rođacima u zemlju. Ali jedan od načina kako i što savjetuje knjiga je da se promeni politika obrazovanja.
obrazovanje. Jer pogledajte, samo u Novom Sadu ima ovih firmi koje se bave informacionim tehnologijom. To niko živ ne zna da li ih ima 10 ili 12.000 ljudi koji su tu zaposleni. Su te firme male rade čak i za Izrael. Za njihove. Čekaj, oni imaju veći izvoz nego naša celokupna poljoprivreda. Jeste. Ali jedna stvar je ta. Možda i tri puta više. Što ne znači da ne treba poljoprivreda. Treba i jedno i drugo, ali ne, nemojte pogrešno... Šta kažu ovi tvoji zaključci? Šta bi bilo spasonosno za Srbiju? Kad upoređuješ uspešne zemlje sa onim koje nisu imale te sreće? Mi smo narod koji ume jako dobro da se snađe. Meni je drago što... Ali obično u inostranstvu, više nego kod kuće. E pa zato... Iako smo ostvarili san da Srbi žive kod svoje kuće i da rade u nemačkim fabrikama, ali ni to nas nije usrećilo. Vidite, naš narod je snalaženjem naroda. Drago Škalajić mi je rekao, kad sam pitao šta da radim, gde da usmeravam sinove i za obrazovanje, rekao, uvek na nekom fakultetu ima neki Srbin i oni su majstori da nađu neku rupu. I uvek znaju da se snađu i da pronalaze nešto novo. Kada u Novom Sadu ove firme iz informacionih tehnologija rade čak i za izraelske firme, kao podizvođači ili tako nešto, što znači da kad Jevrejima je dobro došao, naš mozak i naša snalažljivost, znači treba davati mogućnost za obrazovanje i davati mogućnost onima koji imaju nove, drugačije ideje da ih ostvare. Ja sam celog života sa majčine strane, svi su bili u prosveti, ona je bila na fakultetu. Ja sam želeo akademsku karijeru. Ovde. I završio sam sve škole i imao sam i studiranje i u Holandiji, i u Kanadi i tako dalje. Došao. I odbili su me. Ovde nisam mogao. I onda sam zakucao na neka druga vrata i onda sam bio na ovom... I dalje sam u ovom centru Dušan Šiđanski na univerzitetu u Ženevi. I pronašao sam pod navodnicama neku rupu, drugačiji pogled na ekonomiju. Nije onaj marksistički, nije ovaj neoliberalni, već evolutivni. To je sve okrenete na opačke i to se nalazi u knjizi. Šta znači koristiti taj potencijal, umni potencijal? U vrlo neprijateljskom okruženju se nalazi Izrael, ali ima ekonomske uspehe zato što ulaže u znanje, u nove tehnologije i u poljoprivredu. Evo, ja sam upoznao te izraelske investitore koji su došli u Srbiju, prave najveće kule, ulažu u poljoprivredu. Ja sam se prepao. To su komandanti izraelskog ratnog vazduhoplovstva, generali koji su proslavljeni u nekim bitkama, u prošlim ratovima. Oni kažu, to su najvažnije grane, građevina i poljoprivreda. To radi vojska. To su ozbiljni ljudi, nije to za prevarante kao što je kod nas. Pa vidite, ono što je potrebno, to je poljoprivredna politika. Da se godinu dana unapred tačno zna sa garancijama kakva će da bude cena. Pšenica, žita, soja, malina i tako dalje. To niko ne zna na svetu. Može se zaradi, može se izgubi sve. Može, ali može država da garantuje minimum. Pa neko će da sadi kim, neko spanać, neko ovo, neko ono. Ali da zna kada dođe do žetve, da odnese i da će u roku razumnom od nedelju dana da mu bude isplaćeno. A ne, vidjet ćemo sačekaj ovamo, ovamo. To je jedna vrsta politike. Druga, ulaganje u znanje. Pogledajte Singapur, pogledajte Južnu Koreju. I oni su bili ne samo uništeni, već bukvalno silovani od strane japanskih okupatora. I
na kraju drugog svetskog rata društveni proizvod Japana je bio Japana, Južne Koreje, na istom nivou kao društveni proizvod Sudana. Glavni izvozni proizvod tada iz Sudana su bile perike, veštačka kosa. I pogledajte gde su oni sada. Zbog čega? Zbog politike obrazovanja. Ja mislim da ne postoji ni jedna zemlja na svetu koja toliko ulaže u obrazovanje kadrova. Ja sam imao studente iz Koreje, ali jedna stvar je tu došla do neravnoteže. Gde su kuvarice? Gde su obućari? Gde su zidari i ostali? Suviše su otišli u visoko obrazovanje i nisu našli još uvek pravu ravnotežu, a ona može da se dođe kroz imigraciju. A imigracija je u tim azijskim zemljama prilično teška. Tako da treba voditi, i još jednom se vraćam, na politiku obrazovanja, jer... Kako postati balkanski tigar? Evo, nekoliko režima se promenilo ovde u Srbiji. Razni lideri su rekli da je Srbija tigar na Balkanu. Ti ljudi su padali s vlasti. Nikako nismo postajali taj tigar na Balkanu, a za Tajvan, Koreju, za mnoge azijske zemlje je uslov bio ne demokratija, ne liberalni kapitalizam. Su bili vrlo strogi režimi koji su na zapadu proglašavani za diktatorske i fašističke bile. Ali evo, najveće reforme su uspele u Pinočevom Čileu kad su to vodili reforme čikaški momci koji su... U Mussolinijevoj Italiji. Središnja Italija je bila preplavljena malarijom i oni su došli i očistili sve to. Gledajte ili pogledajte u Kini ili bilo... Pod vašu komunističke partije. Pa, gledajte, jeste komunistička partija, ali to je, moram da vam kažem, u Kini jeste i partija i država, ali tamo zna da bude surovi kapitalizam. Divlji kapitalizam 19. veka pod vašu komunističke partije. Pa slično. Samo znate kako, Kina je ogromna zemlja sa jako puno... Ali to je jedna velika civilizacija. Mi sad vidimo i neke evropske zemlje poput Poljske, poput Češke, Slovačke, koje su imale uspešne periode. Lako se oni u određenim situacijama snađu. Zemlje koje su uvek bile siromašni, oni ostanu siromašni. Pa vidite, Južna Koreja je bila siromašna. Švajcarska je bila više nego siromašna. Pre 150, 130, 40 godina ljudi su umirali od gladi. Šta je potrebno? Potrebno je vizija. Šta i kako mi želimo i šta sa ovom malo državnog novca da se uradi? U šta da se uloži? U vašarište ili u obrazovanje? U vašarište. Evo, u Srbiji, ovako da se neko kandiduje, vodi ovakve razgovore u predizbornoj kampanji, oni bi mislili da nismo normalni. Ali treba davati jednostavne odgovore na nemoguća pitanja. Neka bude što biti ne može. Prvo ovde je ono što biti ne može. Vašarište, to je najvažnije. Ako napraviš vašarište, sve je pre tobom. Ovde nema nikakvog dijaloga, niti je on moguć. Nas suprotno mišljenje vređa. Danas ima rubriku koja se zove dijalog. Tu nema nikakvog dijaloga. Oni svi misle isto. Ima neka mala razlika. Na ovoj televiziji može i različito mišljenje. Na nekim televizijama može samo jedno. Veliki deo ove priče, da se vratim na ovo što je Filip pomenuo, je kulturalan, odnosno kulturni obrazac, duboka kultura. Ono što je meni posle toliko putovanja po
zemljama Afrike, Azije i Latinske Amerike neki zaključak i onda čitajući da bi to bolje razumeo i sličnosti i razlike. Jeli, ne zaboravite da je Latinska Amerika nastala, Argentina je zemlja u kojoj se govori španski, ali to je jug Italije manje više. Ima tu i Šveđana, i Švajcaraca, i Hrvata, ali je u osnovi to jedan izmešteni deo Italije. Za srpsko društvo prva polazna tačka svega mora da bude ne ono što jesmo, nego ono što nismo. Svo srpsko samopovređivanje, sve naše savremene nesreće idu iz verovanja da smo zapad. Dok ne shvatimo da nismo zapad, ne možemo ništa uraditi. Tek onda, druga, sekundarna stvar... Ali Srbi, te kad odu na zapad, oni su svoji na svome. Nisu u Srbiji svoji na svome. Ovde su često kao inostranstvo. Pa to je zato što misle da su se otuđili i izdigli iz svog naroda. Sekundarna stvar za nas je da smo Srbi. Primarna stvar je da nismo zapad. To je sve naše nesreće, to brkanje Evrope i Zapada. Možda najbolji način da predstavim moje razumevanje Srbije, mi smo imali drugu Srbiju 90-ih. Njena suprotnost nije bila prva Srbija. Prva Srbija je samo Milošević. E, prva Evropa je Brisel. Mi smo druga Evropa. Ako bi napravili to poređenje, znači ono što je Milošević u Srbiji bio 90-ih, da, to samo kao metafora, ona je ograničena tačka, to je danas Brisel u Evropi. A mi smo druga Evropa. Jel? Mi nemamo, za razliku, svaka metafora je samo donekle tačna, mi nemamo Vašington iza sebe kao što je druga Srbija tad imala Vašington. Ali to je ta naša različitost, te naše elite, to što oni odu tamo, od Dositeja Obradovića, Vostani Srbije. Taj mrak, to imamo i u himnama Slovačke i Rumunije. Evo daću ti jednu knjigu. Zove se Nenadović. Tu knjigu napisao je Svetomir Nikolajević. On je bio prvi naš šekspirolog, preveo je Šekspira, profesor univerziteta i veliki mason masonske lože u Obrenovićevskoj Srbiji. I on govori da je za Srbiju bolje biti svinski trgovac nego Dositej Obradović. Jer kad Nenadovići, svinski trgovci, odu u Beč, prodaju svinje, oni su gazde. I ti Nenadovići, kad idu po Bečkom dvoru, oni njih svi poštuju. A Dositej Obradović, siroma čovek, ide i divi se pozorištima, muzejima, dvorcima i on je od tog divljenja napravio tu ideologiju prosvećenosti. Ali tad sad, ko je više zapad? Da li svinski trgovci ili Dositej Obradović? Ovde niko nije zapad. Ovde ne možeš niko biti, nije ne možeš čitao, biti Srbini morat ću zapad. Da je fotokopiram u nekoliko primjeraka i gostima da je dajemo. To je pogrešno pitanje. Ako si Srbin, ne možeš biti iz Srbije, ne možeš biti zapad. Ove dve reke ovde, koje su sad iza tebe, tu nije nikakav most. To su dva bedema kroz istoriju. Pa su čak Turci vek i po prešli taj bedem. Kad je došao Korbiđe i rekao, kaže, Beograd je najružniji grad na najlepšem mestu u Evropi. To je nesreća jednog istorijskog položaja koje ništa ne vezuje. Taj grad je rušen, uništavan. Nijedan put kroz istoriju, sem osvajačkih i to uglavnom osuđenih na propast, nije išao vuda. Mi smo tu gde smo. To su dve krajine. Krajina Osmanskog carstva, to je Beograd, Borča, krajina Mitala i Rope i Habsburška. To je, naravno, sve do Beča je stigla, što kaže Meternih, Azija. Ta Azija se upisala u nas. Mi možemo to da mrzimo. Možemo da odemo u Cirih, Ženevu, Pariz, gde god i da... ili da se upišemo u te romane koje čitamo i ta filozofska dela. Srbin ne može da bude zapadnjak. To je jedino je to nemoguće. Mi možemo da budemo svašta. Imamo istoričara. Govori se da su to bečki đaci, berlinski đaci iz Leipciga, iz Pariza, da su oni stvorili modernu Srbiju 19. veka. Pa to su budale koje su nam donale Sretenski ustav. Uzmu, prepišu ustav švajcarskih kantona, Belgije i ostalog. Nemoj, taman slavimo taj najdemokratski ustav. Iako je trajao više od mesec dana. Na svu sreću, na Sretenje se desila jedna druga velika stvar. Inače, eto, sva srpska nesreća... Tako je. Sva srpska nesreća staje u logiku pisanja tog ustava. Da može u ovoj zemlji koja je bila
tri i po veka obod jednog siromašnog azijskog carstva, evropski obod, mi smo znači evropljani, drugi evropljani. To je vrlo slično ruskom evroazijstvu, samo su odnosi moći bili drugačiji. Da su Rusi još više fascinirani zapadom nego Srbi. Ali i Rusi su uvek u Aziji bili gornji. A mi smo ovde u ovom u delu Evrope bili donji, a Azijate, Osmanlije su bili gornje. Taj odnos moći koje gore, koje dole je suštinski različit. To vladavina nad Rusijom je mongolska, je li bila toliko daleko, pre 4,5 veka ili koliko, a ovo je ovde trajalo donedavno, je li, i upisalo se u sve naše društvene odnose. U Dubravku Stojanović, u Latinku Perović, u sve ove iz proglasa. To su sve Azijate ili drugoevropljani, šta je kome lakše. Ali ono što je ključno za razumevanje njihovih postupaka je Azija u nama, koja se uselila u njama. Sinovi i ćerke najvećih srpskih nacionalista se zgražavaju na Srbiju. Pa tužen stanje Srbije, ta mera otuđenosti, ako gledamo kraj 80-ih, troje najvećih srpskih nacionalista, Radomir Bećković, Samardžić, istoričar. Radovan Samardžić, Matija Bećković i Dobrica Ćosić. Znači, imamo čoveka koji je etalon autošovinizma danas, to je njegov sin. Nikola Samardžić. Koji je bio u paravojnim formacijama, beli orao. Znaš kako, ja imam sve isfotokopirano iz časopisa Zadužbine Miloša Crnjanskog, disleksičan sam, izvinjavam se, i iz književnih novina. On je jednom pitao ko je klao u Srebrnici, ali kad se dekontaminirao, pa ko je čitao Nikolu Samardžića, taj je klao. Nisu čitali mene, a tad nisam ni pisao. Znači, imamo onda ćerku Matije Bećkovića, koja je, to je jedna vudu priča, koja ilustruje da je ovde najveći problem ne čak ni autošovinizam, nego elitizam. To je jedna žena koja iz neke svoje pizme, nekog svog mesijanskog tripa postala glavni turbadur srpskog autošovinizma. I sad imamo ovu treću, za mene potpuno šokantnu stvar, da je ćerka Dobrice Ćosića, Ana, prodala prava. Ja verujem da je to ta ekipa Vremena smrti, to su jako talentovani ljudi, producenti, glumci, da je to sve super. Ali da se to emituje na kanalu Novi SS, koji je fabrika srpskog autošovinizma. To je na dnevnom nivou zastrašujuće i to je to, ovo što si pitao malo pre o nasilju i o promeni vlasti. Tragedija tih iz proglasa i sličnih. Oni bez krezubih i zverinjaka ne mogu ni da sruše na ulici Miloševića, Vučića, tako je pao Milošević. Ni da dobio izbore. Ne mogu bez njihovih glasova. Znači, cijela njihova ideja zavisi... Da ih neko metne na vlast. Neki okupator, neko bombardovanje. Sad ne dolazim se ovde više, to je prošla priča, ta gotova. Rastegli su se i oni suviše. Znači, cijela priča srpske opozicije zavisi od ljudi koji oni javno opisuju i govore o njima zverinjak i krezubi. Znači, kad se pojavilo zverinjak prvi put, sutradan je ona sa tašnicom koju nije dobila od Dragana Đilasa sa N1 napisala kolumnu u kome piše zverinjak i oni od tad non-stop govore zverinjak. Ja sad samo, kako oni bez Borče, Krnjače i Marinkove bare Kaluđerice misle da na ulici, pošto im je ulica, ima taj i ovo Bakić, masturbiranje na vešala, nož, na šta već, šta sanjaju da kolju. Duge cevi, bacanje s kalamidana. Pa da, ali ovo ne zna. Plivat ćemo kao ribe po ušu. Sve im zavisi od krezu. Čekaj, to je protiv nasilja. Ti to ne razumeš. Pa to ja mislim da bi od onih, ako bi nešto sebi zameraju... A ne možeš ti da se boriš protiv nasilja drugačije nego nasilja. Pa da, ali postoji... To treba da bude parola za izbore. Klin se klinom izbija. Evo, kako bi ti vodio tu kampanju? Ja ne bih vodio tu kampanju. Evo, ti si bio briselski birokrat, odnosno naš, odrastao u Parizu. Kako bi ti vodio proevropsku stvar? Pa ja bih vodio drugoevropski, što kaže Ćirjaković. Znao sam ja, nema zapada ovde, ništa zapada ovde. Da li je to druga Evropa ili da li je ovo druga Amerika ili je prva Amerika? Ja verujem da je to prva Amerika i da smo mi, da je to prva Evropa. Jesmo mi još u fazi kao Indijanca?
Molim? Kauboja Indijanaca. Ja moram da se umešam na sekund. Druga Amerika je pojam stariji od druge Srbije. To je siromašna Amerika. To je krezuba Amerika. To je originalno značenje drugosti. E onda kako su krezubi uokvireni kao ljudski otpad, belačko đubre, onda je druga Amerika postala prividno gej. U stvari to je prva Amerika. Ali originalno značenje druge Amerike su krezubi. Originalno, da, ali ako se vratimo u prošlosti za koje su se vrednosti zalagali stari Amerikanci, founding fathers i tako dalje, to jeste ono čemu Trump hoće da se vrati. A ova elita koja vodi Ameriku možda poslednjih 50, 70 ili ajde da kažemo čak 100 godina, koja vodi i Evropu, je nešto što je suprotno tome. To je nešto što hoće i nama da se nametne. I otud povlačim tu paralelu da su Biden i ekipa zapravo druga Amerika, da je Macron i Annalena Baerbock da su druga Evropa. Jer to sa izvornom Evropom i sa izvornom Amerikom, a da ja zaista ja sam na strani Indijanaca. Previše drugosti. Previše? Previše smo drugosti uveli, ali... Da. Čekaj, ajde, kako smo mi nekad bili gospoda koja se vraćala sa Evropskog univerziteta da preporodi Srbiju. Ali ne možeš... Gde su ti ljudi? Gde to postoji? Mi imamo neškolovanije i primitivnije ljude nego na početku 19. veka. Zavisi gde se stavi fokus pažnje javnosti. Evidentno da neko pokušava da napravi polarizaciju kroz najprimitivniji rečnik koji može da se zamisli na političkoj sceni i da ti svi vrli ljudi koji su se vratili pa i napravili tu IT industriju u Novom Sadu, da jednostavno dobijaju dovoljno pažnje. U suštini, cilj je jednog mrežnog ratovanja protiv Srbije. Izađe neka, ne znam, Valjda iz Valjeva i udala se u Novi Sad i ona sad, evo, posle debakla Nenada Članka, hoće ona da pravi vođansku naciju, hoće da ruši crkve po Novom Sadu. To sve moramo razumeti. Ne znam je li Članak vojvođansko prezime ili nešto mi ne zvuči. Nije nešto neobičajno, ali ovdje je ključna stvar da shvatimo da ovo opet imamo jedan širi. Odakle je sad opet vojvođanska nacija? Zato što moramo razumeti ove procese kroz jedan širi spektar dešavanja. Ja sam ubeđen da se pronašao neko u Beogradu, što nikad neće biti, da prizna lažnu nezavisnost Kosova i da uve sankcije Rusiji, mi te ljude ne bi imali. I sad, s obzirom na ovaj odlučan stav vlasti Republike Srbije da brane i našu suverenost i nezavisnost, sada se polako aktiviraju svi ti spavači koji počinuju duboko na ideje autošovinizma. Ono što je nemački ambasador Cobel nama na jednoj večeri rekao, on je istoričar, pokojni, rekao, ako ne date Kosovo, uzet ćemo vam Sandžak. Ako ne date Sandžak, uzet ćemo Vojvodinu. Izgleda da je to dugme, evo, posle 20 godina neko pritisnuo. Ulazi se u jednu mnogo ozbiljniju partiju, ali ja moram ovdje da napomenem ono što jesam rekao. Vojvodina u nekom smislu veoma slojevita u kulturnom smislu različitih nacija, vera, pa istorijskih perioda. Ja pripadam tom nukleusu odakle jeste i proistekla Vojvodina. Znači, ono Vojvodina stara, što je nekad govorio Veljko Petrović. Moj predak je učestvovao na Majskoj skupštini 1848. godine. Kad je stvorena Vojvodina. Kad je stvorena Vojvodina Srbija. To je bilo njen naziv. Ovdje mi fali nam nešto deo u ovoj Vojvodini. Vojvodina Srbija se zvala. I oni bi to Srbija izbrisali gdje god mogu. Ali, sa druge strane, ovakve provale nasilne retorike koje duboko vređaju osnovno elementarna osjećanja verska srpskog naroda i nama se preti sa pretapanjem u druge nacije svakako me plaši. I zaista očekujem da institucije reaguju na sve ove provale mržnje protiv srpskog naroda i u Vojvodini i u Novom Sadu. Jer smo trenutno izloženi ogromnom teroru male, artikulisane i dobro organizovane grupe ljudi koji vređaju i gaze ono što je najčestitije u našem narodu i duboko izražavaju ogromnu nacionalnu netrpeljivost prema Srbima. I to je jasno pokazuje da to sve jeste u jednom širem okviru delovanja protiv Srbije i da to jeste još jedan od elemenata od onih šifrovanih televizija koje ste spomenuli pa i ovakvog javnog nastupa, jer cilj jeste napraviti destabilizaciju, a kroz destabilizaciju doći do ostvarivanja svojih ekonomskih i vojnih interesa u Srbiji. A tu postoji jedan problem za tu borbu koju ja smatram podjednako važnom, ako ne još važnijem. To je Ustav Srbije. U tom Ustavu se reč manjine i manjinski pominju 62 puta. Pridevi imenica. Reč srpski narod dva puta, srpski jezik jednom. U preambuli jednom srpski narod, znači ukupno 62 prema 3. U članu 14 našeg ustava kaže da moramo da negujemo, čuvamo očuvanje identiteta, ali manjina.
nema ekvivalent tog člana da se očuva srpski identitet. Tako da, kada pogledamo taj ustav, koji je doneo Vojislav Koštunica, je li to nije doneo sam, to je bio neki kompromis, ali ovaj rezultat od 62:3. Znači, šta god da pričaju o Srbima, pravoslavlju, to ne može više zakonom da se sankcioniše. To bi bilo protivustavno. To je dozvoljeno. Ne, to je, taj ustav je jeziv. To je, znači, sve ovo o čemu znači, govorimo... Ovako, Ćiro, ne smemo protiv naroda, države, pa ustava... Pa nema naroda. Nema, ima samo manjine i pojedinac. To je moja poenta. Nema Slušaj, srpskog naroda u tom ustavu. Zabranjeni srpski nacionalizam po srpskom ustavu. Gospodin Cirjaković je otvorio glavno polje. To je priča o identitetu srpskog naroda. Ono na čemu počiva naš identitet jeste ideja za Svaki slobodu. Svaki drugi je dozvoljen osim srpskog. Ideja za Kako slobodom. Nisi shvatio kao istoričar? E, zato oni koji insistiraju na slobodu, oni su prokaženi kao kraj, ljudi kraj, koji ne zaslužuju ništa. Kraj, ko zna nešto ćete nacionalistički reći. Moramo da prekidamo ovo. Sve ima svoj kraj. Ovo je jeste Ćirilica, se odmah prevodi na latinicu već sutra. Na svim albanskim kanalima u Tirani i Prištini možete nas gledati, slušati, ima titel na albanskoj kom da nas razumete. Nisu sve banke u Srbiji inostrane. Banka Poštanska štedionica je stabilna i jaka banka sa jasno artikulisanim državnim interesom, koja iz godine u godinu beleži sve bolje rezultate, čemu je pogodao povoljan ambijent u kojem posluje, odnosno ekonomska, finansijska i nacionalna stabilnost. I ovo je špricer. Sada da vidimo da li postoji Rubinova vinja kola, jedna light varijanta Rubinovog vinjaka. I sad, francuski predsjednik Emmanuel Macron je slučajno kao čovjek od stila rekao da je Rubinov vinjak najbolji konjak van Francuske, a ovo je ćirilica koju gledaju čak i Albanci.